I niti ima tih osoba među studentima u ovom trenutku. Ima 40 ukupno osoba. Mi govorimo ovde o temi kao da je tema koja interesuje milione ljudi. Ali kakve mogu da budu posledice ovakve odluke zavoda o kojoj, kako vi tvrdite, javnost nije informisana niti pitana za mišljenje? Šta ako prodavnici tehnike sada traže da treći pol za njih, iz njihovog ugla, budu te kiborg osobe koje ste vi pomenuli s tim dodacima i one će imati... Znate, ulazimo u jedan cirkus, znate, jedan cirkus gde je društvo koje je krajnje ozbiljna institucija i tiče se načina života i nas i našeg potomstva, odjednom postaje cirkus. Znate, to je kao kad sad dođe neko tu, recimo u tu prodavnicu koju govoriš i upiše ja sam transrodna osoba. A nije. Ali upiše, ima pravo da pritisne tamo. Onda šta će, da ga skidaju golog ili da je skidaju golu, da proveravaju da li je transrodna, da donosi dokumentaciju 14 kilograma sa sobom iz bolnice da to pokaže. Znači, ulazimo u jedan prostor koji nije ozbiljan, koji ne odgovara suštinski onome što su pravi problemi našeg društva, a tih problema ima i tekako, a posvećuje im se sve manja i manja pažnja, a ovim bizarnim stvarima sve više i više. Ja imam pravo, znači ja sam deo organizacije, zove se Institut za nacionalnu strategiju, imamo svoje stavove, ne pitamo nikog da nam kaže kakvi su stavovi, niti se zbunjujemo na pitanje kakvo je vaše mišljenje, tako da bih te zamolio da kada ne odgovoriš na svoje pitanje, ne odgovaraš na moje pitanje. Znači, prvo odgovori na svoje pitanje, ako imaš stav. Znači, ovde je reč o civilizacijskoj borbi za očuvanje vrednosti sa kojima se mnogi ne slažu. Ja se slažem s tim, pa ima ljudi koji se ne slažu sa idejom tradicionalnih vrednosti. Ima ljudi, recimo, koji smatraju da je brak besmislen. Ima ljudi koji smatraju da je crkveni brak posebno besmislen i da u današnjem društvu nema nikakve veze. A ima nas koji mislimo drugačije. I mi sad sukobljavamo se polemički, dijaloški, kao i ovde. Nema tu nikakvog rata ni svađe. Mi svako od nas ispoljava svoje stavove i borimo se za svoje stavove. Ja sam hoću da kažem da ovde postoji neki stav iza ovoga. Nije ovo samo pitanje tih 40 ljudi, među kojima jedna od njih je sa nama ovde ili je jedan od njih sa nama, kako god mi to nazvali. Ali nemojte kako god. Dakle, šta vam nije jasno? Pa zašto onda imamo treću grupu? Pa zato što imamo treću grupu. Hoću da gramatički to postavimo. Ako je ona žena, ja nemam ništa protiv, naprotiv. Mislim, ona izgleda kao žena. Onda se upiše kao žena. Imate muškarca i žena. Ali upravo o tome govorimo. Ja nemam problem sama sa sobom, već sam vam dala primer gde jedna osoba koja je kasnije promenila pol, jedna mlada osoba nije mogla svoju diplomu da iskoristi. Znači, zbog te jedne osobe. Znači, ne 40. Ali biće ih mnogo. Nego 2, 3. 10, 15, 50. 4. To je protraćeno vreme i školovanje. Da li ti shvataš da je to neozbiljno? Samo te to pitam, jer reč je o ozbiljnosti, neozbiljnosti situacije tih osoba. Mi ovde imamo razna pitanja, imamo ljude koji imaju razne vrste poremećaja. Ima, recimo, ljudi koji smatraju da su Napoleon. Ali zaista, da ga stavite na poligraf, ispalo bi da govori istinu, da je Napoleon. Jel to znači da mi sad treba da se podvrgnemo njemu kao caru ili ga vodimo Lazu Lazarević? To su razne ili zovemo telefonom Međunarodnu zdravstvenu organizaciju da nam kaže: dobar dan, da li biste mogli da nam kažete vaše najnovije izveštaje ove godine, da li su Napoleoni dozvoljeni ili ih vodimo u Lazu Lazarević? Onda oni nama kažu: znate, mi smo ih ove godine skinuli sa... Dobro, ali da li imate vi transrodne, recimo, osobe